a ne. Nisam ja važan za ono što se tebi desi. Nisam ja, ljudi, kriv zato što sam se javio. Nisam ja kriv. Ja sam hoću da se meni moj život vrati. Samo to hoću. Crne kose rasplete ruke tvoje samo jedna ja srebrnim sjajem plenim. Ja sam od izdaje. Ja sam Marina. Ja sam vadljiva morska pena. Za one od mesa, za one od gline, sanduk i kamen nad grobom. Sred mora sam krštena i trajem. Jesam, a večno u letu se drobim. Samovolja moja će probiti svuda i mreže i srce svako. Hajde, molim te, ukroti ove kovrđe lude. Načini me zemljinim prahom. Nov talas i vaskrsnem ja. Živela pena. Da visoka predam most. Reci mi, sad kad već prošlo sve je, čas i bol i dan i radnije lepi, kad novi bol se starom bolu smejao, reči tvojih kad duša ne strepi, reci. Što ti ja ne razumeš? Ma reci mi, da li te je moja tuga bolela? Da li te je moja tuga bolela? Jednom kad sam te mnogo volela. Reci mi sad kad me ne voliš više i kad ti se prošlo druga nova sreća, ma kako mi je istina? Kada ti se dana koji su nekad bili duša samo kad me vidiš seća, reci. Ti ne postojiš. Vidi me, reci mi, da li te je moja radost volela jednom kad te nisam više volela? Čoveče, nekad sam bila dobra i mlada, poverljiva, puna nada nekad pre, a ti si mi tada mogao reći beskrajno mnogo, toliko mnogo, samo sve reći pre. Znaš kako sam tad bila s Bogom? Ti si bio prvi koji mi je bio drag. I od svega što si mi nekad rekao, ponekad surovo, a ponekad mekalo svoje trage. Hoćeš da se vrati. Ne. Sad srce moje bije tiše. Već manje volim, a znam mnogo više nego pre. Već sad ti ne bi mogao reći onako dosta, onako mnogo za reći ili dve. Kad bi sad doprišao mene, hteo reći davno rečenih budi dragi, u srcu mome šoptao bi neko da sve što si mi ikada rekao bila je jedna odlična laž, đubre jedno.
Ne marim kad pijem, ali sam pijem. Često u graju, bez druga, sam. Kraj pune čaše, a češće hoće. Zaboravim zemlju. Zaboravim mesto na kojem se javim. Poroci čaše. Ne marim da pijem. A kad priđe tako sred mojih radosti, umoren i moli za mir, za spasenje, za smrt ili pakao, ja se sve a me sve i boli i pritisne očaj, sam, bez moje volje. Cijelo jedan život i njime se kreće, uzmi ga prolama, neće biti bolje nikad. Nikad bolje. Nikad biti neće. Ja žalim sebe. Meni nije dano da jednom zemlju bez ubogih ljudi. Oči glava, toka, kao leto radi. Život u svetlosti bez mraka i studi. I želeći da se zaklonim od sraka. I zaželim da sam pijan dobro. Da ne vidim boru, društvo večara, da ne vidim istinu. Što sam pijan čovjek. Samo piti vari, ovo da će lako naći. Pa pije se na svečani, a pije se i na daci. Jedan pije da ne zaspi, drugi vinom sana hita, petak pije pored žeđi, palme, pored apetita. Pije posle vrsnih jela, a i onda kad se posti. Jedan pije kad je srećan, drugi pije rad žalosti. Stari piju kad su stari, a mladići jer su mladi. Zimi spije da se zgrije, leti da se poraskladi. Jedan pije jer je bogat, drugi pije jer je dužan, jedan pije jer je vesel, drugi pije jer je dužan. Jedni piju da se piju, drugi jer se branit hoće, jedni piju rad družine, drugi piju rad samoće. Bilo jutro, podne veče, bilo veli sad je doba, jedan pije jer ga snade, drugi pije da ga proba. Isto spije kad se dođe, ko što spije kad se uči. Gazda pije njegovo je, a gost pije jer je tuđe. U krčmu se lako stupi, za piće je uvek zgoda. Jedan pije kad što kupi, drugi pije kad što proda. Mirski ljudi, oci sveti, svako nađe što da slavi. Jedan pije kad se seti, drugi kad se zaboravi. Na poslove druge vrste teško neće naš novo. Za piće uvek piće izgovor i razlog. Ajde živjeti!